8 sati 48 minuta, to što se ja ovako smeškam, to je zato što mi je pun studio divnih mladih ljudi, ali koji ćete videti nešto malo kasnije i kako su lepi, kako su talentovani i šta sve oni znaju. Sa nama je kulturno-umetničko društvo Vidovdan iz Velikog Drenovca i predsjednica ovog društva Milanović Mimica, sa kojom ćemo prvo popričati, onda videti ove divne mlade ljude. Ja zato sam se ovako ozarila. Mimice, dobro jutro, dobrodošli. Kulturno-umetničko društvo Vidovdan postoji koliko već? Kulturno-umetničko društvo Vidovdan postoji od nekih davnih 47. godine koje je osnivao Hristivoje Mitić. Zatim je 90. godina dobio naziv Vidovdan. Ja u društvu postojim već 2 godine. Radimo aktivno. Imamo 29 nastupa prošle godine. Putovali smo na festivale. Putovali Boljevac, Sikirica, Paraćin. Pre nedelju dana smo bili pozvani u Paraćinu, kud Biser mislim da je bio sa nama, tako iz Draževca. Gostovali smo, sada smo imali kulturno stvaralaštvo na selu, 28. manifestaciju. Bili smo domaćini sela, što mi je posebno drago da smo dali celokupan program. Ovo što ćete da vidite danas ovde, to je samo jedan deo njih, pošto su i srednjoškolci i fakulteti, ali se polagano skupljamo za leto, pa smo cela grupa tu. Brodimo negde oko 25 članova do 30 kad se skupimo svi, a uglavnom igramo aktuelno, probe su nam 2 puta nedeljno. Srećni smo, živim za taj folklor, volim, od svoje 5. godine igram, volim ih kao svoju decu. Da je maksimalno sve i za nošnju, i za igru, i za putovanje. Oni su sa mnom i to su moja deca. I živim za njih i živim za taj folklor. Kako se snalazite za nošnju? Vrlo je teško. Ili se nešto pomogle neke bake iz neke svoje devojačke spreme ili se sada šije? Kako? Pa evo kako da vam kažem. Znači, ovo je naš kraj. Sami vidjet ćete i sami. Igraćemo tu igru iz naše kraja. Običaj. A za nošnju... Naravno, snašli smo se, kupili smo, šili i sada smo srećni, ja smo kompletirani. Eto, ja sam iz Svrljiga, donijela sam nešto moje, nisam žalila sve moje one stare kovčege tamo, krevete i ono, pretresla i donijela u naš Veliki Drenovac da igramo sa tom i našom nošnjom. To su te fute, vidjet ćete ih sada, ali take smo šili i tako, znači celokupnu narodnu nošnju imamo. Pored toga što su angažovani, mladi, talentovani, očigledno od vas negde, ne mogu kažem, nasledili, ali svakako naučili da vole folklor i da igraju, da se raduju folkloru. I humani su, učestvovali ste i u humanitarnom koncertu za malog Stefana Miladinovića. Da, tako je. Učestvovali smo za koncert. Da se zahvalim Kulturnom centru iz Aleksinca, opštini Aleksinac, koji su nam dozvolili da u Kulturnom centru odigramo za malog Stefana. Hvala im što smo bili i domaćini ove godine. Ovim putem ih pozdravljam, opštinu Aleksinac, Kulturni centar, našu predsjednicu Kulturnog centra i svi njih koji su bili u žiriju. Hvala svima našim gostima koji su bili iz Trnjana, iz Kraljeva, Biser, Draževac i sva okolna sela iz Aleksinca. Dobro, Belmužijada nam je bila isto prošle godine u Svrljigu. Nadamo se i ove godine bit ćemo pozvani. Sarađujemo s njima. Ima igrači koji igraju za nas, mi igramo za njih i tako. Rekli ste, čekajte leto da se svi okupite, jel tako, kad se završi škola, obaveze, imate i studente koji će malo da naprave pauzu od ovih. Tako je, tako je. Jel se ide negde na letu posle Svrljiga ili ćete malo onako više da vežbate? Pa evo, sad smo pozvani ponovo za Paraćin festival. Idemo još, naravno, Belmužijada, Svrljig i ostali pozivi, bit će još mnogo toga, znači, jer to sad kreće. Pa ćemo da vidimo dok li ćemo tako. Znači, nadamo se da što više idemo, idemo i da radimo što više. Imamo dve nove koreografije. Kada je najbolje, eto kažete, vi od 5. godine igrate folklor, kada je negde najbolje početi, u kom uzrastu je najbolje početi i je li kasno da i ovi malo od stariji nauče nešto? Pa nije kasno. Kada imate ljubav, volju i volite to, nikad nije kasno. Zato i mi sami kažemo,
mi smo srećni svakog dana zato što volimo taj kud, volimo da igramo, naravno i družimo se i posluživanja i tako. Najbolje je krenuti od treće, četvrte, to su oni početni koraci, leva noga, desna noga, napred, nazad, onda šetamo malo po bini i onda naravno kako starimo, tako sve jače i jače igramo. Dokuđe u noge i u krvi i u organizam, posle se više izbaci. Ovo je jedna srednja postava, malo smo ih izmešali zato što koji nisu mogli da osustvuju, nisu ni mogli da dođu, koji su mogli tu su. Imali smo i problema sa fakultetima, deca su na fakultetu, ali kažem vam, leto i kad bude leto, prošle godine smo baš bili aktivni, bilo nas je dosta, oko 30-ak i više nas. Dobro, vidit ćemo ih onda u punom sastavu na leto, a sada ćemo šta da vidimo, šta je to što će nam voliti? Sada ćemo videti običaj iz našeg kraja, nažnjeva se momče i devojče. Tu ima, evo dok se oni postave, mi možemo malo i da pojasnimo, znači postoji deo kada idu neki običaj, je li tako? Da, da, idu običaj, ali evo ovog trenutka da ne bismo donosili ovde i sve to, mi ćemo to da odglumimo. Dobro. Bez rekvizita i tako. Dobro, dobro. Ja sad vidim postava nam lepa, lepa i samo još da čujemo od njih. Dakle, momci i devojke, jeste spremni? Da. Jeste? Dobro. Ajte vi, a mi ćemo da uživamo. Mimice, vama hvala puno. Sreće u daljem radu. Naravno, mi ćemo pratiti sve ovo. Ja jedva čekam da se okupite svi zajedno. Hvala i vama. Ja vas pozivam na naš godišnji koncert. Naravno, bit će to krajem jula. Da propratite naš program i budete naši gosti. Hvala vam na pozivu. Ja sam srećna, kako mi kažemo, srećni bili svaki dan. Pozdravlja vas, kud, Vidovdan. Eto, divno. I ja već, vidite kako se razvukla, kako da ne budem ovako nasmijana kada vidim ovakvu mladost. Izvolite, dame i gospodo. Thank you.
Dakle, bilo je ovo kulturno-umetničko društvo Vidovdan iz Velikog Drenovca. Svaka čast, ja sam uživala, sigurna sam i vi. Idemo na blok reklama, vesti iz sveta, sportske vesti, isključenja struje, da se podsjetimo i vraćamo se u studiju.